Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu pokazat ću vam jednu finu stvarčicu. Znači ovo, ne znam da li odmah znate šta je, to se zove ampula. To koriste ovi što pecaju. Znači u jezeru kad bace daleko nekih 50-60 metara, kad bace udicu, oni stave ovo na plovku da mogu da vide gdje je tačno, pošto noću se to ne vidi, ni noću pecaju. Znači ovo treba sad da se prelomi da bi to sijalo. Sad ćemo da prelomimo pa da vidimo. Možda treba se čeka malo. Sad ćemo da vidimo. Da, evo da počinje. To bi trebalo da sija nekih 24 sata, možda malo više. Tako su mi rekli gdje sam kupio. Vidite, na daljinu se baš vidi da sija to neka fluorescentna, neka žuta boja, zelena, ne znam koja je, svetlo zelena. Znači unutra se dešava neka reakcija. Ovo ima znači neka tečnost i neki štap u tu tečnost. Sad taj štap znači on se prelomi i onda se stvori reakcija gdje sad ne znam tačno koji su materijali u pitanju, to možete da vidite na internetu. I sad taj štapić kad se polomi, kad se pomeša sa ovu tečnost, on daje neku svetlost, znači to je ta reakcija. I ovo sve jače i jače sija. I ljudi, evo još jedne fore za koju verovatno niste znali. Treba nam papirče jedno, nebitne veličine, znači da ne bude mnogo veliko, ovako nešto, i flaša. Po mogućstvu zaječarsko. Napravimo kuglicu od ovo papirče i stavimo znači na grlić unutra, s unutrašnje strane na grlić flaše. I sad ne postoji mogućnost da to papirče uđe u flašu kada mi dunemo unutra. Znači to papirče, znači evo ulazi unutra, logično je bilo to papirče uđe. Međutim, vazduh koji mi guramo unutra, taj vazduh izbaci papirče, nema šanse da uđe, evo pogledajte. Evo, nema šanse. Evo, ponovno probamo. Evo, da li vidite lepo. Papirče ušlo unutra. Znači, nema šanse. I ljudi, svi vjerojatno znate šta je ovo. Ovo je ona prskalica za tortu, za decu što koriste ovo ono. Sad ćemo mi da testiramo to, da li to može da gori u vodu. Sad ćemo zapalimo, pustimo malo da to krene lepo da radi i onda ćemo zbaciti vodu i da će da gori i kako će se ponašati. Krećemo. Samo pučka, pogledajte. Crni neki mehuri, pogledajte. Pa tu je vatra. Jupi, bravo, jupi!
vidjeli ste to, ipak može da gori u vodu. Znači samo pučka, izbrcuje nešto žuto, ne znam šta je. I to je to. I ljudi, pošto je prošla sezona za pirotehniku, pošto nema da se kupi pirotehnika, evo jedan način gdje možete da napravite, mogu da kažem, da napravite malu petardu, to jest ne napravite, nego samo uzmete upaljač i razbijete ga. To puca stvarno, znači, solidno, može se kaže, malo je opasno, to što ima geleri, stvore se geleri kad pukne. Evo sad ću ja to da loknem, da imam šta će se desiti, znači upaljač radi. Bitno je samo da ima plin unutra, nebitno koliko, što više to bolje. I sad ćemo da vidimo kako to puca. Evo sad ću da ga roknem. Solidno puca, nije loše. Nema upaljač, evo vidite, prvi plin.